ajde. Evo, ko? Kuda nam prođe? Idu tamo na ono, pa doneš samo do ovde, ja. Joj, Bobane, sad dobro. Ajde, ljubi, ajde ti svoj drug, stari, ajde. Joj, sam radi, stari. Ajde, svoj drug, stari. Jel ti ja ga poslati, da se nađe? Ajde, nema ni malo, ej. On je sam kuda.